Imamo guys mi ispao najjeftiniji offer, gledajte ovo, 200 dinara, epic offer, 3 puta, epic ili bolji skin, znači mogu da dobijem samo neki brutalni skin, nikako sranja, nikako smeće, nikako neki krš, tako da idemo da kupimo ovaj offer, da zavrtimo da imamo koje ćemo to brutalne skinove dobiti. Prvi da imamo uopšte šta imam, ja sam nadobio neki skinove, imamo lisicu, ovaj epic, imamo samuraj, njega smo koristili, vanzemunca, ovog vikinga i ove obične najskrnavije, znači nemamo nešto puno skinova ovde na Steamu, pa ćemo izabrati, a igraćemo vanzemunca. Za sve vas koji obožavate Stumble Guys, u opisu videa vam ostavljam super tajni specijalni link sa kojim dobijate 8 besplatnih igara na brutalnih, isto kao i Stumble Guys. Uzmite odmah, potpuno besplatno. Idemo prvo da se zagrejemo malo pre okretanja, znači da uzmemo jedno 3 krune i onda ćemo da ga okrenemo, da vidimo šta baš uradi ovde. Ovde se idu na sredinu, ovo udara, puca, ja ne znam što nisam sleteo odmah lepo, ko gospodin čovjek, ali on me vraća nazad, nemoj vraćati nazad, alo. Alo, nemoj vrat, prestani me vraćaš, vidi, vratilo me 6 put, vidio, molim te lopto, iskuliraj se. Ja sam sad posljednji 100%, nema sile da se probijem, osim nekim čudom, možda napravim neko čudo, možda čudo se čudim, možda se čudo mi iščudim, ček da vidimo, op, da se čudo mi iščudim, načudim, op, dobro, okej, ništa, nismo se čudom načudili, da vidimo vamo, šta će bude, op, dobro. Ne, znao sam da ne mogu opet saskočiti, ja sam debil, ja. Zaborit ćemo oblamiranje od malo pre, znači niko ništa nije vidio, niko ništa nije čuo, niko ništa ne zna, idemo malo da balansiramo. Idemo malo da ga izbalansiramo, da vidimo da li ćemo se stropoštati ili ima neke nade za nas u životu. Za sad balansiramo odlično, znači balansiranje mi ide, da idemo da li će biti okretanje na kocki, dakle skok. Dobro, ide mi za sada, okej, op. Ne, molim te, please, skočio sam u pogrešnu stranu, ja zdebil, jo ne. Ne, opet ovaj maljina. Molim te maljino, iskuliraj me, kud sad idemo, da li imamo levo ili desno, ajde ćemo ovamo. Op, dobro, da li je ovo dobar put, ja ne znam, ali ćemo probati, okej, za sad jeste, viš šta ih je tamo, molim te. Viš šta ih je tamo, da ću uspjeti da se popnu, svi neće se nema sile. Popnite, podignite me, ne, ja sam se stropošto. Dobro, nema veze, okej. Pa kako da se dignem sad kad se ovo ne diže? Tako je, zezno sam ih, bravo! U ovoj mapi sam apsolutni pro, sjećate se kako sam uzao krunu na njoj, znači samo polako hodamo i rešavamo sve. I još ja preskočim! Polako i ništa, ne uradimo, okej, prošao sam lagano, dobro, nema veze, samo smireno, samo hop, cup, kako ono je propao ovde kreter, ja mogu da vjerujem da može propadne ovde čovjek. Dobro, samo polako, smireno, nema potrebe za uzrujavanjem, samo lagano, izaći ćemo iz nevolje, iz svakog problema, nema uopšte problema. Juu, popasan se, dobar sam, okej, ne, ovo je greška, ne, jel moguće, ovo će me koštati prolaska dalje, ovo će me koštati prolaska dalje, sad ću izgubiti, gledaj sad, ne sam izgubio sam već, već sam izgubio, ne, nema proći, nema. Ovo bi trebalo da ne predstavlja neki problem, mi ćemo pravo. Znači, dobro, malo ćemo propasti pravo. Idemo sad ovamo, evo ovamo je 1000%, da, naravno, ja znam. Sad je ovde, naravno, pa onda isto tu, pa onda isto ovamo, i ovamo, i ovaj brat ide pravo! I završio mapu! Jesi ti realan čoveče? Jesi ti realan čoveče? Gle, samo su šetaše svi, gle, ovo trebalo 7 sekundi ova mapa. Jo, otkad ovo nisam igrao izgubljeni hram. Ovo beše kao sam znao da igram pre, ajde imamo sad, ali ću znati da li ću biti u top 8, mogu top 8. Mogu top 8, op, prešli. Sačkat ćemo, prošli. Idemo gore, imamo onaj trik. Idite ivicom i na bosti vas neće, ali sa ivice pasti hoćete. Jeste glupavi. Molim te ne bacaj me više, molim te prestani. Prestani, molim te me bacaš. Jo, ne stižu me podlje, ne. Dobro, bar su me bacile ovde, ajde, okej. Op, op, ne. Dobro, kako sam ovo se, ovo sam prešao profesionalno, i dobro, okej, koji sad udari, hop, udari ga, tako je bre, nabi ga šakom bre, ajde, jo, tamo ih ima preko 8, ja ne mogu da verujem, nabi ga šakom, nabi ga, ne, on je preskočio preko, ja, još 4 mesta imaju, oni su već tamo, gotovo je, jel moguće da sam opet izgubio, jel moguće da mi se ne dao liko. Znam šta ću, ispustit ću svu lošu sreću u igranju, neću osvojiti ništa i onda kad budem otvaro, kad ga zavrtim, dobit ću 3 najjača skina koje je ikad svet video, koja su ikad krasila boje Stumble Guysa. Dobro, hoćemo preći sad, ajde čisto radi fazona, vidiš tu klizaju s ovim kopačkama. Ko ima ove kopačke, taj je car, majke mi. Kopačka najjače ima uđe, može skočit se ovde, ne može se skočit, dobro, sačekaj ćemo. Može sljedeći krug, molim te pobacaj ih ovde pola. Vidi, nikog nije bacilo. Dobro, sad ih je malo rasturilo. Dobro,
Ajde, ti baci kuglo, neko kuglo. Dobro, nema ih 16, jel da? Ja mislim da nema. Idemo. Sklizni! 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 Op! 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 Aj, dobro je! Dobro je! Dobro je, top 10. Povi ne znaju da sam ja kraj lasera, da ću sad lagano proći dalje. A šta je ovo, samo 6? A 6 treba da bude eliminisano. I da se je puno ispadalo. Vidio, ako se je spržili, odmah lik se nije stvorio, već je spržen. I dođe što će ga šutne, vidi ga, molim to, on ima, treba se čuvam ovog zelenog samuraja. On sve skinu, ima sve kupio, znači dalje od njega. Možemo kako da ga gurnemo, ne mogu, možda bacimo samo smajlička ovako. I ovako ću preskočiti. Jesam ja realan, jesam ja normalan, jesam ja se drogirao, ja on je, on nije normalno, ovo nije realno. Ne, mora da se uzme jedna kruna, znači sad ili nikad, biti ili ne biti, pitanje je sad, kruna ili ne kruna, idemo ovako, kruna ili više kruna, ajmo ovako, da vidimo, idemo sad gore, vidio kako uglizavaju ljudi s ovim kopačkama, znači, pa malo ćemo, ovamo, okej, grudva me preskočila, ovo mi nije preskočila, vidi, ona ima onaj legendarni skin, onaj goblin u delu robota, op, ovu sam izbjegao fino, ali sad da li će i ovo polomiti sve, ovo ja se nadam da hoće, op, dobro je, možemo li da skliznemo, možemo, kliz, kliz guz, gluz kiz, kliz kliz, opa, i uklizali smo, vidim da je srednji put otvoreno do pobede, samo da vidim da li je to istina ili nije, da li ćemo moći da doskočimo, a moćemo djavla, da doskočimo toliko, ja sam naravno ostao zadnji, ja sam ostao zadnji jer sam najveći kreten, najveći debil, najveća morončina, kretenčina, op, ne, kako je dupli džam bacio, pa ne treba dupli nego običan, dobro, valjda ćemo uspjeti da se snađemo. Dobro, dobro, klizaj me, vrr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 r
sad oni pre mene, klošari jedni. Da li da skačemo tamo na ovu platformu? Op, skočili smo, okej, molim te platformu, odvezi me dalje. Ne, ja se srušim s platformu, ja sam debil. Pogledaj, me vratilo. Pa zašto ovde? Pa zašto ovde, ja sam bio 500 koraka ispred, pa ova igra laže, ova igra je prevara. Ovo je jedna laž, bre. Ovo je, bre, laž, ovo ne sme tako vidjeti, sam ja bio tamo na platformi i još otišao na drugu. Pa daj, bre, neću tako da se igram, već su svi završili. Pa bre, prevaren sam. Pre... Kud idem ja uopšte, šta radim? Gde sam ja, šta sam ja? Moguće sam ovoliko jadan i bedan, da ne mogu da završim jedne asteroide u top 8. Evo još jedni, ovo stao samo da prođe, onaj tamo, evo dvojica prolaze, trojica, četvorica. Svaki put sam izgubio. Ne mogu da dođem ni da se borim za krunu, znači svu lošu sreću sam ostavio u igranju i sad u vrtenju ovih epic skinova, gledaj ih molim te. Možda dobijemo đavla, možda dobijemo astromauta, možda dobijemo princezu, lisicu već imamo, nemoj nju da dobijemo, molim te, nemoj nju. Možda dobijemo robot, tu robota bi volao, ajde. Evo ga, platili smo, ono mi vrti, ono mi vrti, ono mi okreće, vidi kako mi skini, to, ne, ne, pa prevara bre. Prevara bre, trebao sam da dobijem robota, znači skinio, moguće, svinja, legendary, ne, opet to radi dva puta, pa ovo je bre prevara, namešteno, namešteno bre, vi, tri puta, ovo je namešteno bre, ovo je bre namešteno, kakav panda, kakav deda mraz, trebao sam da dobijem legendarne, legendarne bre, ovo je bre namešteno, neću da se igram, neću da se igram bre, šta je ovo, kakva je ovo prevara? Kakva je ovo bre prevara, gde su mi skinovi? Kaki bre vikinzi, kakav deda mraz? Prevara bre, vratite mi moje pare, šta je bre ovo, alo, alo? Ja ne mogu da verujem koliko ova igra nameštena. Koliko su namestili ovaj ruler, ja sam znao da je kocka prevara, kao da igraš za pare. Ali da je kocka prevara u igri da igraš za skinove.